Da li je sadašnji način prodaje postao potpuno prevaziđen i zastareo? Ajmo da vidimo zajedno. Dakle, pretpostavimo da se nalazite pred potencijalnim kupcem i on vas pita zbog čega bi trebao da radim sa vama, šta biste mu rekli? Verovatno, dobra garancija, dobri uslovi, rokovi isporuke, tržišna pokrivenost, dobar portfolio proizvoda ili biste rekli, recimo, veliko iskustvo u toj industriji. Ali moje pitanje je, koga briga za to? Vjerovatno bolno pitanje, ali istinito. Da vas pitam nešto. Kome je najviše stalo do vaših proizvoda? Vama samima, je li tako? Jel mislite da kupci to ne znaju? Pa naravno da znaju. Ko ih je naučio tome? Pa mi sami. Dakle, ako je nama mnogo više stalo nego njima, onda nemamo jednak odnos u razgovoru. Jako je teško voditi kvalitetne i dobre razgovore kada nismo jednaki u njima. Ali imam jedno drugo pitanje za vas. Pretpostavljam da treba da čujete dobru i lošu vest. Koju prvo birate da čujete? Verovatno lošu. Loša vest je da više ne radite u firmi koju radite. Ali dobra vest je u tome da vas je konkurencija angažovala i zapravo imate i dalje posao. I direktor te firme vas pita, ako vas pita potencijalni kupac, zbog čega bi kupac se odlučio, odnosno da radi sa vama, šta biste mu rekli? I verujem da odgovor nije lak. Zašto? Jer vam vjerovatno kroz misli prolaze sve ono što ste rekli dok ste bili u staroj firmi. Zašto? Jer je teško naći neku prednost. Dakle, zašto pričamo stvari koje zbunjuju naše potencijalne kupce? Mi na ovaj način ne pomažemo uopšte, mi ih samo zbunjujemo na ovaj način. Dakle, ima jedno divno seller pravilo koje ću podeliti sa vama, a to je da zbunjen sagovornik ne postaje klijent. Zbunjen sagovornik ili ne kupuje, ili ako kupuje, kupuje isključivo na osnovu cene, odnosno popusta koji mu dajete. Zašto? Jer drugi parametar nema. Komu nije dao parametar? Pa vi. Dakle, moje pitanje je ovo. Da li verujete da se nalazite na konkurentskom tržištu? Ako ste na konkurentskom tržištu i ako verujete u to, nemojte mi zameriti, ali ću reći da imamo problem sa tim. Zašto? Jer konkurentsko tržište ima svoje posebne uslove i vrlo su rigidni. Dakle, kako se tipično osvaja konkurentsko tržište? Osvaja se isključivo dumpingom cena, spuštanjem cena, popustima i ucenama konkurentskim ponudama. Na tom tržištu jedini ko dobija, to je vaš potencijalni kupac. Dakle, konkurentsko tržište izgladnjuje i mene i moju konkurenciju. Međutim, nasuprot njega postoji tržište vrednosti. Međutim, tržište vrednosti nije baš tako jednostavno stvojiti iz razloga što traži drugačije razmišljanje, drugačije strategije, drugačije taktike i drugačiji rečnik. Dakle, tržište vrednosti ne poznaje cenu, tržište vrednosti poznaje da li sam spreman da razumem nečiji pain, da pomognem sagovorniku da shvati svoj pain, koliko ga taj pain košta i kada shvati koliko ga košta pain ili bol, učinit će sve da ga se reši. Mi verujemo u seneru da cena nikad nije problem. Problem je samo u tome što ne znamo da razgovaramo o ceni i što verujemo ono što kupac veruje da je cena problem. Dakle, ako vas ove stvari bole i već poprilično koštaju vaše poslovanje i vaši ljudi u prodaji, možda Sandler ima rešenje za vas.